Ovu poruku koju ću vam ja sada... Instituta. Tako je. Ovo je poruka koja je poslala doktorka Z. Ajde, neću. Z-I. Koja je rekla svoje pacijentkinje koja inače treba da odstrani obe dojke zbog kancera. Obe mastrektomije. Ona pacijentkinja se sad obraća doktorki Z.I. sa onkologije. Kaže, izvinite ako sam vas udavila, volila bih da znam samo kad treba da dođem. Ona kaže ovako, pričat ćemo o svemu kada dođete. Pokriva sve fond. Budete ispoštovani sa moje strane, a vi ispoštujte nas dve. Operaciju sam vam zakazala u avgustu, pre par dana. Pazite, kad pacijentkinja dobije ovako poruku, a vi ispoštujte nas dve, kako se to poštuje doktorka koja treba da operiše U pitanju je, nekog? to su trgovci, to nisu doktori. Evo, ja sad ovo pročitam. Ako nekog zanima sa onkologije, tačno kako se zove doktorka, slobodno nek me pozove.